Prelazimo na temu jutra. Pregovori o kupovini železare Smederevo od strane američke kompanije Esmark su u toku. Vlada je prihvatila ponudu, ostaje da se kroz pregovore dođe do dogovora prema kojem bi američka kompanija postala vlasnik 80,01% kapitala železare. Ministar privrede Željko Sertić rekao je da pregovori nisu laki, ali da se očekuje da će na obostrano zadovoljstvo biti uspešno završeni. Naš gost ovoga jutra je upravo ministar privrede u vladi Srbije Željko Sertić. Dobro jutro, dobrodošli u novi dan. Pa hajde da krenemo od toga, evo videli smo i pre neki dan u novinama, kako da tumačimo tu vašu izjavu da se upravo pregovori teško odvijaju, da nisu laki, šta to znači konkretno? Pa to je, samo sam preneo impresije jednog realnog dela života koji je vezan za posao. Svi koji se bave biznisom znaju kada se radi o pregovorima, o merdžovanju kompanija, o preuzimanju, o prodaji, o kakvoj god poslovnoj aktivnosti koja je na tako visokom nivou, ona nosi sa sobom i ozbiljne razgovore i rizike, ali i pregovore koji trebaju da se završe pre svega za stolom. Da. I to je uvek jedna tematika koja sa sobom nosi zaista veliki broj otvorenih pitanja, a pogotovo kada se radi o ovako jednoj temi kao što je pitanje železare u Smederevu. E sad, ali na što se obavezao Esmark ukoliko bude postignuta saglasnost u kupovini železare? Da li između ostalog da neće biti otpuštanja radnika? Pa mi smo definisali u samom tenderu, smo definisali nekoliko stvari koje je za državu veoma važno. Pre svega kredibilnost onoga koji šalje ponudu i tu smo tražili da bude 300 miliona dolara godišnjih prometa kompanija koja se prijavljuje da ima prihod koji može da dokumentuje spremnost banaka da prate investicijone aktivnosti, da menadžment koji bude, ako se dogovori pa bude preuzeo fabriku, da ima iskustvo i kompetencije, da nije učestvovao u stečajima, likvidacijama sličnih kompanija. Tražili smo neku vrstu dogovora, odnosno garancija za pitanje biznis plana, kakav će da bude dugoročan po pitanju, takođe je bilo pitanje i razgovora i oko statusa radnika u kompaniji. Tako da svi ti elementi su bili u nekom osnovnom, bazičnoj nivou definisani kroz sam tender. E sada, kad vi sednete za sto, normalno je da svaka kompanija želi da što manje se obaveže, što više da dobije, a sa druge strane država kao kompetentna i sa svojim ljudima koji pregovaraju traži da izvuče za državu, što za nas je najvažnije zaista da zadržimo broj radnika na visokom nivou, da se pokrenu obe peći koje jeste bio uslov tendera, znači da, pošto to vidimo u novinama bilo da li će to biti ili ne, dakle uslov je bio da se u toku do kraja 2016. godine pokrene druga peć i da bude minimum 50% rada druge peći, a svakako da prva bude u funkciji. To treba uklopiti i sve remonte i sve obaveze koje u tom periodu imate, jer posao sa uopšte ta vrsta industrije je vrlo komplikovana, vrlo zahtevna, jako mnogo elemenata vam treba da čak i onda kada imate biznis plan upakovan, da ga sprovedete na pravi način. E sada, kada možemo da očekujemo da će biti završeni pregovori sa Esmarkom, odnosno ako se postigne saglasnost, kada može doći do realizacije dogovora? Ovako, ja mislim da mi, ne zbog rokova koji je nama neko postavio, nego interes i zbog realizacije biznis plana, i zbog dogovora koji imamo i sa Međunarodnim monetarnim fondom prema kome smo se obavezali da nećemo više davati podsticaje ni jednom državnom preduzeću u tom obliku kako je to do sada bilo, tako da to podrazumeva svakako i železaru. Zbog razgovora sa Evropskom unijom, sa kojima također treba da razgovaramo o poslovnom planu vezano za železaru, jer nemojte zaboraviti da je Evropska unija nastala na čeliku i uglju, tako da svakako interes njihovih železara i administracije u Briselu jeste da ovaj dogovor bude u skladu sa pravilima Evropske unije. Mi tu imamo elemente za razgovor i ti razgovori već postoji i funkcionišu dosta vremena unazad, jer nama je bio interes da onog momenta kada otvorimo tender, kada počnemo razgovore sa kompetentnim kupcima, nažalost imamo samo jednog kompetentnog i kvalifikovanog kupca, bilo bi bolje da ih je više, ali prosto realnost je takva, da možemo da imamo sve elemente u našim rukama, tako da ti razgovori sa Briselom traju već neko vreme. I u tom delu je nešto što možemo očekivati da ako do kraja januara, dakle u narednih 10 do 15 dana najkasnije, ispregovaramo osnovne elemente, ja mislim da mi sam proces možemo da završimo i da negde već od marta, aprila meseca krenu operativni poslovi u železari, što bi bilo sjajno, dakle i za nas, i za radnike železare, i za samu kompaniju. Da, ali evo, i sami ste rekli da prema evropskim pravilima državne subvencije nisu dozvoljene, ali ipak očekujete da ćete dobiti možda saglasnost od Evropske unije da država pomogne? Da, ja sam optimista, zato što to što je država do sada pomagala, potpuno su različite kategorije, neke spadaju u vrstu pomoći, neke ne, i to je stvar zaista razgovora sa ljudima iz Brisela
Da, ali na koji način? Koliko bi iznosile te subvencije? Koliko će dalje da... Država više neće davati subvencije. A neće davati. Znači, država više neće davati subvencije. Razgovori su u ove prethodne dve godine šta je dato za Železaru i kako to upakovati u ceo poslovni plan koji pred nama predstoji vezano za restrukturiranje cele Železare. Ono što je važno reći da od momenta kad je raskinuta privatizacija, da smo mi ugasili i zatvorili subvencije, niti bi ovaj minimum poslovanja bio danas prisutan, niti bi ovi radnici koji danas rade imali posao, imali bi ozbiljan problem. Ne radi se samo, to često spominjem, samo od nekoliko hiljada radnika u Železari. Svakako da je to nama jeste važno, jer bez radnika nema posla. Ali sa druge strane, imate oko 15.000 radnika u pratećim delatnostima koji se zapošljavaju indirektno preko Železare. Dakle, sam život u Smederevu je potpuno drugačiji kad Železara radi i kada ne radi. Danas, kada sa ovih 360 miliona dolara obrta godišnje, dakle sa gotovo trećinom ili manje od trećine kapaciteta radi, vi imate situaciju da kada se isplate plate da grada živne. Zamislite kako će da bude ako dostignemo milijardu evra proizvodnje, dakle negde oko 1,3 milijarde dolara, kako će to uticati na sve ekonomske pokazatelje u Srbiji. Da, ali evo i šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Michael Davenport, rekao je da Evropska unija još uvijek čeka plan vlade za Srbije za restrukturiranje i za Železaru Smederevo. Mi smo razgovarali pre dva dana na tu temu. I kada će biti taj plan gotov? Ovo je sa što se radi. Pregovori su stari plan. A pregovori su? Pregovori su plan, dakle, ono što sam rekao, vlada je definisala šta je minimum. Esmark je to, to je komisija potvrdila. Sada su pregovori oko biznis plana, kako da se upakuje ceo model, da budemo zadovoljni i Esmark i država Srbija. Tako da se tu razgovara i sa sindikatima, i sa rukovodstvom, i sa svim onima koji učestvuju u tome, a taj plan faktički kada bude gotov, on će biti predstavljen Evropskoj komisiji. Mi smo sa gospodinom Davenportom oko toga pre dva dana razgovarali i znamo prosto slede događaja kako ide. Da. E sad, nekako isto vreme kada se pregovara o Železari Smederevo, videli smo i ovaj problem što se tiče kombinata Trepča. Prvo, postoji veza između ova dva procesa. Kako je vaše mišljenje? Mislite u političkom smislu nekom ili ne? Mislim da su potpuno odvojeni procesi. Esmark je ozbiljna kompanija koja je, ponavljam, sve elemente koje smo mi tražili u ugovorima ispunila i to je poslovna, po meni, čisto klasična poslovna priča. Što se tiče Trepče, to su potpuno jedna druga vrsta problematike koju imamo. Da, videli smo da, iako je bilo najavljeno da kosovske institucije planiraju da preuzmu kombinat Trepča, videli smo da je to izuzeto u poslednjem trenutku. Oni su doneli predlog vlade, znači vlada je usvojila njihov predlog o javnim preduzećima koji je trebao da bude juče na Skupštini u 10 sati, po kome bi bukvalno Trepča postala jednom odlukom države javno preduzeće. I svi dugovi bi bili obrisani, oni bi mogli da uđu u čistu privatizaciju, a da praktično da prekrše sva pravila i sve norme koje postoje. I ova odluka juče je upravo odluka u krajnjoj liniji i razumna i racionalna i verovatno nekim delom je pod pritiskom međunarodne zajednice. Zašto? Pa zato što su prekršena elementarna prava vlasništva. Dakle, vi kada pričate sa svetom, uglavnom se svodi sve na pravne klauzule. Osnovna pravna klauzula je pitanje vlasništva. Da, što znači da Beograd može bude zadovoljan ovom odlukom? Pa vidite, sva pitanja na Kosovu su veoma teška i ne postoji lako pitanje da možemo da kažemo da odneli smo negde pobedu. Ne, ovo je jedan korak koji je bio veoma važan da ne dozvolimo da se nešto uradi na prečac i da ne budemo mi, da ono što Srbi sa severa Kosova očekuju, a to je da ih država Srbija zaštiti. U ovom pitanju je, dakle, nekoliko elemenata ima. Pitanje vlasništva nad Železarom jedno, dakle, pitanje ulaganja. 55% je fond za razvoj vlasnik. 22% su firme iz Srbije vlasnici kompanije Trepča. Sa druge strane, tamo radi preko 3.000 radnika. 3.300 radnika prima platu i živi od toga. Zamislite da njih ostavite jednog dana bez posla. A to će biti rešeno? I napravi priču. To je sporno pitanje. To će pitanje biti rešeno zajedno sa svim pitanjima vlasništva u Briselu. Tako je dogovoreno. Sva dokumenta koja su potpisana, ja sam i na tu temu već govorio, kao predsjednik komore sam vodio pregovore u Briselu na tom poslovnom nivou i mi smo nekoliko dokumenta imali sporazuma potpisanih. U svakom dokumentu je bilo naznačeno da se pitanje vlasništva neće odnositi na tekuće poslovanje. Tako da je ovo zaista bilo jedno veliko iznenađenje i naša reakcija je bila adekvatna upravo toj meri koju su pokrajinske vlasti uradile, a to da donesu jedan zakon, odluku o zakonu, da pritom niti su pitali, niti konsultovali i učinile
ozbiljno kršenje svih procedura koje smo do tada. Jer ako želite razgovore, ako želite da sedite za stolom da razgovarate, onda morate biti kompetentni partneri, a ne da radite što vi želite. I to direktno narušava ceo proces onda. Onda iz ovog dela imamo uticaj na sve druge aktivnosti. Moram da vas pitam, evo u Skupštini Srbije juče smo čuli da Razvojni fond Vojvodine sprečava da Ferrero otvori fabriku. Na koji način se to radi? Da to može da uradi, da ugrozi investiciju? Kako da ne? Nažalost, postoji deo države koji ne funkcioniše u skladu sa svim interesima. I juče sam na Skupštini rekao da to nije pitanje ni pozicije ni opozicije. To je pitanje svih građana. Treba objasniti stotinama ljudi koji rade i koji žive u Somboru, od poljoprivrede u Somboru i okolini, kako to da kompanija koja se, sa kojom se već vode razgovori, sa kojom se pripremaju svi nivoji i operativnog rada na terenu, od jedan puta ne može doći. Da bi Ferrero došao tamo, morate da ispoštujete zakonske i pravne procedure. Dakle, ne može niko dođe i kaže ja sad ovde počinju da radim. U pitanju je poljoprivredno dobro Aleksa Šantić, koje treba kroz proces privatizacije da bude objavljeno na javnu tenderu kroz prodaju imovine. Da bi taj paket imovinski koji sačinjavaju i zemljište i deo objekata mogao da bude podnuđen na prodaju uopšte, morate da imate saglasnost hipotekarnih poverilaca. Tu postoje tri velika hipotekarna poverioca, dva su na koje država Srbija, dakle vlada Srbije, je preporučila svima da donesu odluke. Dva su državno, to je Poreska uprava i Agencija za osiguranje depozita, dakle kao deo stečajne mase, i treći je Razvojni fond Vojvodine. Svi su se obavezali, zato što je procenjena vrednost je na neki 900 i nešto miliona dinara celokupnog tog dela, i to je realna tržišna procena, i sa tom tržišnom cenom se ide na aukciju. Ako neko ponudi više para, Ferrero će učestvovati na aukciji kao i svi ostali. Dakle, neće biti nijedna procedura prekršena. O čemu se radi? Svi su se obavezali da iz te cene ne mogu da budu isplaćeni osnovni dugovi plus kamate. Kamate su ogromne. Zbog drugih pravila, da su ona realna, nisu, sad ne možemo da ulazimo. I svi su prihvatili da bude izmiren osnovni dug plus procentualno, u zavisnosti od osnovnog duga, onoliko koliko para ostane u slučaju da se postigne bolja cena. Može se postići veća cena i da bude ceo dug isplaćen. To su prihvatili Poreska uprava i Agencija za osiguranje depozita. Razvojni fond Vojvodine nije. I šta je tu problem? Prvo, ne možete da uradite privatizaciju. Sve kompanije, kao što je Ferrero velika, naći će drugog kod koga će dode i da napravi zasada lešnika, da prebaci proizvodnju i da urade. A mi u ovom naporu da uradimo što više imate problem s jednom institucijom koja radi za državu, a radi protiv države. Problem je što tamo pokrajinska vlast ima većinsku ulogu u pokrajinskom fondu. I predsjednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić je predsjednik upravnog odbora fonda, kao što sam ja, kao ministar u vladi Srbije, ministar privrede, predsjednik upravnog odbora Fonda za razvoj Srbije. I vi jednostavno ne možete da uđete u proces uopšte privatizacije bez toga. Šta je problem? Šta se nama komplikuje situacija? Ako ovo ne prođe ovako, vrlo je verovatno da će Aleksa Šantić otići u stečaj zbog ogromnih dugova koje ima. I tad dolazimo do toga da ništa neće biti naplaćeno, jer je Razvojni fond Vojvodine poverilac drugog i trećeg reda. Dakle, prvo se namiruju oni sa najvišim, a to je upravo Republički fond i odnosno Poreska uprava i AOD. I pitanje je onda, ako vi ne uzmete sada dobrovoljno mogućnost koja se nudi, postavlja se pitanje krivične odgovornosti, da li ste oštetili fond u narednom periodu ukoliko... Ali to je problem podsticaj. Koliko je novca potrebno da se izdvoji da bi ova kompanija zapravo došla? Da li je uopšte moguće bilo kog investitora dovesti bez podsticaja? Ovaj deo nikakve veze nema. Ovdje je klasično pitanje privatizacije jednog preduzeća i kompanije koja je se javila pismo o zainteresovanosti vlade Srbije u kome je napisano da će kompanija 8 miliona evra da investira. Da je već počela razgovore tamo sa ljudima koji bi bili u saradnji sa osnovnom matičnom kompanijom. Dakle, ne radi se samo o zemljištu i kompaniji Aleksa Šantić, radi se o celokupnom nizu poljoprivrednika koji bi bili u funkciji te osnovne kompanije. Tako velike kompanije rade. Na isti način pregovaramo sa Tenisom, koji treba da dođe ovde i da osnuje svojih nekoliko tih farmi, ali njihov kapacitet prerađivački je daleko veći i onda oni prave dogovore sa malim prerađivačima, oni im daju i opremu i stvari, dogovaraju se cene unapred, mali proizvođači imaju od toga velikog interesa. Evo imamo situaciju kako politički okvir funkcioniše. Vi ste imali pre
pre nekoliko meseci strašan pritisak u javnosti, priču da oko privatizacije Bačke i Sirca, koliko će zemljište da vredi, koliko će akcionari dobiti sredstava i na koji način će se definisati. Kada je 2006. godine raskinuta privatizacija sa Miletom Jerkovićem, ostali su 16 miliona evra dugovi. 16,4 miliona evra je duga ostalo iza te loše privatizacije. Sa druge strane, akcije su vredile 300 i nešto dinara. Danas su akcije 6480 dinara je vrednost akcija. Preko 6 miliona evra je već isplaćeno nesaglasnim akcionarima kako bi se moglo također ući u proces. Dakle, tu je nađen pravni put i rezultat svega toga je, pitajte te ljude sa tamo iz Sirca kakav odnos imaju prema Al Ravafedu i prema tim kompanijama koje dolaze. Da, da pređemo i na druge teme, zato što imamo malo vremena. Moram da vas pitam i zbog čega se kasni sa izborom privatizacijnog savjetnika. Rečeno će biti do kraja godine, pa sada do kraja januara. Čisto je pravno, postoji pravna procedura, vlada je donela prvo preporuku, upravni odbor Telekoma ima pravnu proceduru, to je ozbiljan posao. Vi morate da imate prvo sa 31. neke podatke koje stavljate u predlog za privatizacijonog savjetnika. Ja mislim da će to biti u narednim danima objavljeno. Privatizacijoni savjetnik tam je, bukvalno kako sam i objasnio, kompanija koja bude pobedila na tom tenderu će pripremiti za vladu Srbije, odnosno za upravni odbor Telekoma, predloge u kom pravcu da se u budućnosti Telekom razvija i kojim modelom napraviti poslovnu saradnju sa nekom kompanijom, da li će to biti strateško partnerstvo, da li će biti prodaja većinskog, manjinskog kapitala ili neka treća opcija da bi ta kompanija imala... Da, određit će se zapravo minimalna cena ispod koja neće biti... Da, ali ima sada neko koje već pokazuje interesovanje za to? Da, mi imamo preko 10 kompanija koje su nama već se javile, bilo pismenim putem, bilo na razgovorima u vladi Srbije koje su izrazile spremnost i za kupovinu i javljene se kompanije koje su zainteresovane i da budu privatizacijalni savjetnici. Dakle, Telekom je dobra, kvalitetna kompanija koja je uspjela u poslednje dve godine da svoje financije konsoliduje i mi nemamo zamjerki danas na rad preduzeća, menadžmenta i ljudi. Međutim, toliko je tržište surovo u telekomunikacijonoj industriji da pogled u narednim godinama mora bude danas. Moramo da pripremamo što će da bude 2018. ili 2020. Da, ministar Ljajić je rekao da od sredstva od prodaje zapravo bit će uložena za otplatu nepovoljnih kredita, za investicije, je li to dogovoreno na nivou vlade? Ne, to je dogovoreno sa Međunarodnim monetarnim fondom. Dakle, nama je Međunarodni monetarni fond sa jedne strane napravio vrlo stroge kriterije, s druge strane nam je otvorio mogućnost da sve ono dobro što uradimo, sve prihode koje ostvarimo od privatizacije, od nekih drugih stvari koje država se oslobađa kroz kredite, da nam posebno računaju. Tako da imamo tu pola sredstava od tih možemo da kredite sa visokim kamatama isplatimo i da tu napravimo bolji rezultat, a polovinu u direktnoj investiciji. Imamo još 3 minuta. Od oko 512 preduzeća u restrukturiranju, za 188 sigurno će otići u stečaj jer ne mogu da nađu vlasnika. Kakva sudbina očekuje ostale? I za ti 188 preduzeća će neka imati mogućnost da kroz stečaj ili da počnu da žive, ali u mnogo manjem obimu i sa mnogo manje potraživanja, odnosno obaveza koje imaju, a sa druge strane neka će kroz proces stečaja da uđe u privatizaciju. Dakle, stečaj nije tako uniformno crno-bela slika, a ostali deo 226 preduzeća imamo za koje su određeni metodi, modeli prodaje. Ovih dana bukvalno kreće objava Agencija za privatizaciju, je završila svoj proces, dobili su budžet, prošla je znači ona budžetska kontrola i sve, tako da kreće objava privatizacionih modela za preduzeća i mislim da ćemo to već u ovom narednom periodu imati veoma i snažnu aktivnost. Zbog čega došlo do obustave prodaje od oko 90 preduzeća? Deo preduzeća, tih 19, odnosno 23 sa zavisnim licima, su upravo preduzeća sa Kosova i Metohije. Ono koje smo rekli, u dobroj volji pregovora i razgovora, mi nismo ušli u proces privatizacije, jedno od tih preduzeća je svakako i Trepča. Jedan deo preduzeća smo vratili u nadležnost opština, kao što su veterinarske stanice, i jedan deo vodoprivrednih preduzeća smo vratili u Srbija vode. Tako da imamo jedan deo preduzeća koji se, ne znam, Banje i neke druge koje se vode sporovi sudski, tako da 90 firmi nije u procesu i to je nekih 15.000 radnika. Da, i Srbija ima dogovoren aranžman sa MMF-om, međutim još uvek nije potpisan. Zbog čega? Zato što sad procedura MMF ima i svoj, ja mislim da je njima tek u februaru i martu je zvaničan board direktora to odobra.
uprava, ali sve ono što imamo do sada usaglašeno, što imamo potpisana dokumenta iz papira, prosto ne postavlja se pitanje na nama je da li ćemo mi da realizujemo sve ovo što smo krenuli ili nećemo. Dobro, i kada će se izaći sa planom što se tiče restrukturiranja preduzeća Železare Smederevo, EPS, Srbija Gas, Petrohemija? Železara, znači, taj deo je tu. Elektroprivreda Srbije već od vlade odobrila plan restrukturiranja, dakle 3+1 matičnog preduzeća. Pre dan, dva, tri smo dobili novog direktora železnice koji će sa podnom direktora pothitno da predloži vlade Srbije. Ta dokumenta se već rade zajedno i sa MMF-om i naši stručnjaci rade takođe podelu preduzeća na tri kompanije koje trebaju da budu potpuno po evropskim standardima projektovane i tačno se zna koji deo preduzeća će raditi sa subvencijama, jer u Evropi njen deo putničkog saobraćaja ne funkcioniše bez subvencija, a šta je to komercijalna delatnost železnica. Tako da ušli smo u široke probleme, ali za svaki deo znamo kuda idemo, koji su nam rokovi i šta su nam tačke merenja. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala i vama. Moj gost je bio ministar privrede Željko Sertić. Kratka pauza, onda prelazimo našu regionalnu temu. Budite uz Novi dan.